Darat stil, nož, Lawless design, čelik 1075, drop point, oštrica dužine 10 cm, oko 4 mm debljine u leđima, držka je rađena od oraha s crvenim spacerima, Messingan branik, kaljen tvrdoća, znači nekih 57-58, fenomenalan nož, futrola također goveđa biljno štavljena, kompletan nož je ručno rađen, znači od oštrice i drške do futrole. Znači jedan čovjek je odradio, radi i veće noževe, znači u bowie stilu, kao i druge noževe. Momak je inače iz Osijeka, dobio sam od njega ovaj nož na testiranje. Mogu vam reći da je fenomenalan nož, izvanredno leži u ruci, pogotovo zbog oblika drške, profila, izuzetno udobna drška, ne zamara ruku kada se radi. Znači pravo je zadovoljstvo raditi s ovakvim nožem, imati ovakav nož. Koliko ste zainteresovani, ostavit ću dole u opisu videa kontakt mail, gdje možete kontaktirati čoveka, raspitati se, dogovoriti se, kogod je zainteresovan za ovako nešto, znači ručni rad kompletno. To je nešto jedinstveno, unikatno, što se kaže, nije fabrički rađeno, masovna proizvodnja. Imate opcije da birate i materijal za drške, tako da uglavnom dogovor stoji sa čovekom, kontaktirajte ga kogod je zadovoljan, raspitajte se za cenu i ostalo. Što se mene tiče lično, znači ovih par dana na kampu ovdje, ja sam izuzetno zadovoljan, tako da je moja preporuka kogod je zainteresovan za ovako nešto da poručite. Inače, prolećni kamp se pretvorio u zimski ovog jutra. Dočekao nas je sneg ujutru. A što se tiče noža, moje jedno veliko zadovoljstvo i da kažemo možda jedna nova ljubav.